Ćao svima. Ja sam Zvezdana i ja stojim iza ovog Work and Adrenaline kanala. Neko je već pitao šta je sa tim work delom u ovom kanalu i evo, ovo će sad da bude moj pokušaj da vam objasnim šta se zapravo dešava sa tim delom vezanim za posao. Šta želim da vam kažem? Započinjem jedan novi projekat koji se zove Aktivni srpski. Postoji već novi YouTube kanal koji se zove Aktivni srpski. On će se baviti temama iz našeg jezika i namenjen je govornicima ruskog jezika, to jest svim Rusima koji uče srpski i svim njihovim problemima sa kojima se oni susreću, iako su nam jezici prilično slični, to ume da bude i problem. Nije baš uvek sve tako jednostavno. Tako da sam htjela da vas pozovem, ukoliko vam je zanimljivo da pogledate taj projekat Aktivni srpski, kanal će biti dole u opisu ovog videa. U suštini vama ovdje to ne znači puno ništa, ali možda znate nekoga kome bi koristilo ili možda i sami želite malo da slušate ruski, s obzirom da će sve biti na ruskom, možete tamo isto to da pogledate. Šta će se dešavati s ovim kanalom? U suštini ništa. Biće isti kao i do sada. Nije da sam nešto stizala posebno da budem aktivna, ali u skladu s tim koliko budem imala vremena da radim sve, tako će se i odvijati. Ono što mogu trenutno da vam ponudim, ukoliko ima nekoga ovdje od vas koji je zainteresovan za to, s obzirom da sam nedavno postala preduzetnik, mogu vam ponuditi da vam ispričam šta je to s čime se možete susresti na početku jedne ovakve delatnosti ili jednog ovakvog koraka. Dakle, nisam apsolutno nikakav specijalista za tu oblast, niti ekspert, ali prosto to su neke stvari koje se vrlo brzo menjaju i ne budu dugo aktuelne, tako da ukoliko među vama ima nekoga kome bi to značilo ili pomoglo da zna koji ga troškovi očekuju, kako da bira svoju delatnost, da li treba da plaća nešto ili ne treba, da li mu je potreban knjigovođa ili ne, na koji način uopšte to sve da rešava, nije mi teško, stvarno mogu da vam snimim jedan takav video ukoliko će nekome značiti. Tako da, eto, Aktivni srpski za sve kojima bi bio zanimljiv, a mi se vidimo kao i do sada ovdje. Ćao!